Evo, počela je vakcinacija trećom dozom vakcine protiv koronavirusa. Do 9 sati jutro su u Niškom domu zdravlja već je 7 ljudi primilo treću dozu vakcine. Direktor doma zdravlja Niš Milorad Jerkan za Zonu Plus kaže da sve protiče bez problema i da su sugrađenima dostupne sve 4 vrste vakcine. Više o tome reći će nam i kakva je trenutna situacija šefu imunizacije doma zdravlja Niš, Marija Stojanović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, jutro s 9, ali evo, dok smo se pripremale za razgovor, oko 300 građana već. Očekujemo u toku dana da će taj broj biti toliki. Do momenta pre nego što sam ušla u studio, broj je bio oko 200. Tako da očekujemo takav broj. E sada, da li su to ljudi koji su dobili poziv ili je bilo i onih koji su samo inicijativno došli? Da li je to moguće i da li imate sve vakcine? Znate kako, treća doza vakcine rezervisana je za sve ljude koji su primili vakcinu pre 6 meseci. Oni dobijaju poruku od e-uprave da već mogu doći do vakcinalnog punkta i da prime svoju treću dozu. Tako da su oni sa tim porukama već dolazili i to se po automatizmu rešava od strane e-uprave. E sad, struka je rekla da to treba da prime oni koji imaju oslabljen imunitet, koji imaju neke bolesti koje kada se ukrste sa koronom nije dobro, da moraju da prime, da su to osobe starije od 70 godina i one od 60, naročito koje rade u socijalnim ustanovama i u zdravstvenim stanicama. Da li će meni isto takav SMS stići? Kao što je bilo u početku, kako smo krenuli sa vakcinacijom u samom startu, bilo je prvo smo vakcinisali rizične grupe i naravno osobe, odnosno sve osobe koje su imale prioritet. To su bile prvo starije osobe, zatim prvo je bilo od 70 godina, zatim od 60, pripadnici gerontoloških centara koji su jako rizična kategorija stanovništva, zatim zdravstvene radnike, sve socijalne radnike, radnike, pripadnike MUP-a, vojske i prosvete. To su te kategorije koje ćemo... I novinari. I novinari, naravno. Sve kategorije koje su u stvari u nekom stalnom kontaktu i u dodatnom riziku od infekcije. Evo sad gledalci imaju idealnu priliku da pitaju sve što žele, pošto je sa nama šef imunizacije Niškog doma zdravlja. Ako imaju neke nedoumice, na ekranu će se pojaviti broj telefona, pa javite se. Evo, kako je tekla danas procedura? Znači, to su svi oni koji su dobili SMS poruku, ali da li oni sami biraju vakcinu, da li ljudi imaju neke dileme i kako, da li svako razgovara prvo sa lekarom? Postupak identičan kao prilikom prve i druge doze. Vakcinalni punktovi u domu zdravlja su, na svakom vakcinalnom punktu imamo lekara sa kojim pacijent, odnosno osoba koja želi da primi treću dozu, može da porazgovara sa lekarom u slučaju da još uvek nije sam odlučio kojom vakcinom želi da se vakciniše. Inače, sam put do vakcinacije je identičan. Imamo ulaz broj 5, odvojen potpuno za sve osobe koje žele da se vakcinišu. Tu imamo trijažu gde se istim putem popunjava saglasnost i za treću dozu i zatim silaze dole do vakcinalnih punktova koji je potpuno odvojen, odnosno do vakcinalnog punkta za treću dozu gde imamo veći broj vakcinalnih timova. I sad, pretpostavljam da su se najviše danas javljali ljudi koji su primili Sinopharm, jer je tada kada je počela bila prva ta vakcina, ali tako da je bilo manje Pfizerove. Zašto su se ljudi najviše odlučivali? Tako, treću? U prvom talasu, u prvom, da kažem, krugu vakcinacije, krenuli smo sa Sinopharmom i najveći procenat Sinopharm vakcine danas je, odnosno ljudi koji je dobio Sinopharm vakcinu, dobio danas i svoju treću dozu. To su uglavnom, kažem, stariji ljudi i hronični bolesnici koji su tada bili prijavljeni kao takvi, znači kao osobe sa prioritetom. I oni su svi primili, uglavnom je bila identična vakcina, odnosno istog proizvođača, mada se, mogu da priznam, i dobar deo odlučio da posle Sinopharma primi Pfizer vakcinu. Bilo i drugih kombinacija, da posle Pfizer vakcine primi AstraZeneca ili da posle Pfizer vakcine primi isto Pfizer, zatim bila je kombinacija da posle Sinopharma naravno primi Pfizer i eto, to su neke kombinacije koje smo danas imali. Sad, kombinovanje je sasvim bezbedno. O tome ljudi malo znaju. Evo, možete da kažete da li su dozvoljene sve kombinacije, čuli smo da jesu, osim za Sputnik, je li tako?
Da, to su preporuke svih stručnjaka, da je potpuno bezbedno nakon vakcinacije jednom vrstom vakcine primiti drugu, izuzev slučaj sa ruskom vakcinom je drugačiji, gde nakon prve i druge doze, treća doza je ponovna prva. Dobro, što se tiče prvih doza, uopšte, da li je bilo danas takvih ljudi? Bilo je. Jel oni na istom punktu čekaju, je li tako? Ne, oni su odvojeni. Isti je ulaz za sve građane koji žele da se vakcinišu, ali su punktovi odvojeni, potpuno. Za prvu i za drugu dozu i odvojen je punkt apsolutno za treću. Fizički su skroz odvojeni. Da li su danas i zdravstveni radnici možda dobili vakcinu? Jesu. Da li su se neki odlučili? Jesu, naravno. Odlučili su se i neki zdravstveni radnici, tako je odlučili. Kažem, veći procenat je danas bio ovih starijih kategorija stanovništva, odnosno ljudi koji su tada primili i oni su po pozivu i dolazili i najveći procenat je danas upravo tih pacijenata. Što se tiče prethodne vakcinacije sa prvom i drugom dozom, da li je bilo nekih nuspojava, kakva su istraživanja, odnosno statistika Niškog doma zdravlja? Uopšte od samog početka vodili smo precizno statistiku vezano za neželjene reakcije nakon vakcinacije. Sve su se neželjene reakcije svodile na bol i otok na mestu uboda, crvenilo, bol u ruci, to je nešto što je baš često bilo. Bila je prisutna i temperatura, najviša temperatura je bila od onih prijavljenih do 39. Bila je jeza, drhtavica, mučnina kod izvesnog broja pacijenata, zatim nagon na povraćanje, to su neki simptomi koji su se najčešće javili. I sve je to trajalo unutar ta 2-3 dana od vakcinacije, nakon toga su simptomi potpuno nestali. Kažu da je najveća reakcija posle AstraZeneca, je li to tačno ili je to samo, su to subjektivni osjećaj? To su subjektivni osjećaj, da, i to je stvarno individualno, u zavisnosti od toga kako će imunološki sistem pojedinca da odreaguje na određeni tip vakcine. Tu nema pravila. Ni da je Sinopharm kao blaža vakcina, tako kruže priče, tu nema pravila. Jednostavno, sva tajna u našem organizmu, kako će i efekat izazvati vakcina i kako će nam biti reakcija na vakcinu, to sve zavisi prosto od našeg organizma. Evo, rekli ste da svi dobijaju poziv, da to je onima kojima je istekao 6 meseci, što znači koliko se u narednom periodu očekuje ljudi da će da se vakciniše, pošto struka kaže da oni koji su primili prvu i drugu dozu, a koji su rizična grupa, da će se najverovatnije odazvati pozivu. Da, odazvat će se pozivu, već tako i krenulo, tako i očekujemo. Međutim, ja verujem da će nevezano za pozive i to moći i svi ostali zainteresovani građani kojima je istekao rok od 6 meseci od druge doze moći da prime svoju treću dozu, iako ne spadaju u rizičnu grupu. Da li mislite da je to potrebno ili kao neko ko radi u domu zdravlja, ko je lekar? Šta kažete? Znate kako, ukoliko je osoba izložena stalnom kontaktu i u riziku je kontinuiranom od infekcije, naravno da je potrebno. To je nešto što će sigurno i zasigurno samo da pojača zaštitu, to je takozvana booster doza koja će pojačati zaštitu i naravno da sam za to da treba da se primi treća doza. E sad, dosta građana kaže da to znači da će jednog dana trebati i četvrta i peta. Je li to tačno? Taj stav već nemamo i ja ne bih mogla o tome bilo šta da... Zato što se ne zna efektivnost koliko će biti ako je Sinopharma, ako je od proizvođača Sinopharma, onda opet posle nekog perioda će morati da se revakcinišu, da kažem. Kažem vam, mi tako precizne podatke nemamo, još uvek nisu rađena neka veća istraživanja, bit će ih i kad ih budemo imali, mi ćemo sa tim preciznim podacima moći. Možda se zato odlučuju za drugu vakcinu koja možda ima jaču efektivnost, ili tako? Verovatno i zbog iskustva svojih najbližih, verujem da je zbog toga. U početku je bila dostupna isključivo Sinopharm vakcina, ljudi u početku nisu hteli da sačekaju, odnosno bili su nestrpljivi možda, i onda su primili Sinopharm. Možda je neko taj procenat, neki procenat poželeo Pfizer i to je baš taj procenat koji će sada naknadno posle Sinopharma primiti Pfizer. Da li to znači da sada treća doza treba zato što nismo stigli do kolektivnog imuniteta? Ono možda ne bi ni trebalo da se daje da imamo više građana koji su se odlučili da se odazovu imunizaciji. Mi smo postigli, Niš kao grad je postigao odlične rezultate. Mi smo imunizovali prvom dozom 63% stanovništva, a drugom dozom 60% stanovništva.
I pored toga imamo 14%, taj broj se odnosi na one ljude koji nisu vakcinisani, ali su preležali i na taj način stekli određen imunitet. To sve skupa iznosi negde između 70% i 75% odnosno zaštićenog, da kažem, stanovništva. To je odličan skor, međutim to je nedovoljno zbog toga što je virus u stalnom procesu mutacije i to je ono što nas plaši i ono zbog čega trebamo svi da se imunizujemo, svi oni pacijenti koji nisu primili čak ni prvu, da to što pre učine. Znači, vakcinacija je spas. Ako ne dođemo do kolektivnog imuniteta u narednom periodu, s obzirom na to da se bliži septembar, kada jesu aktualne respiratorne infekcije, kako razlikovati simptome? Pored toga što će sada, moram i da kažem da je sada takav period, da su velike vrućine i da sam virus nema tu jačinu kao što će imati kasnije. Tako da tek kasnije nas očekuje taj teži razvoj, teže kliničke slike kod onih koji nisu vakcinisani. Jer ja uvek ističem da vakcinacijom mi ne postižemo da ne možemo da dobijemo COVID i da ne možemo da se inficiramo, već da sprečimo razvoj nekih težih oblika bolesti, da jednostavno kroz to, kroz samu infekciju prođemo što lakše. Kakva je situacija u COVID ambulantama? Da li imate informaciju? Evo, brojke su neumoljive na nivou Srbije. Povećava se broj. Da, povećava se broj pregleda u COVID ambulantama. Negde se kreće oko 500 dnevno. Od tih 500 je 150 do 200 prvih pregleda, što je znatno mnogo više u odnosu na ono što smo imali jula. Pored toga što se povećava broj prvih pregleda, povećao se i broj pozitivnih. Juče smo imali 58 pozitivnih osoba na prisustvo SARS-CoV-2 virusa. Da li je zdravstveni sistem naš spreman da otvori nove COVID ambulante, ako ne daj Bože bude trebalo? Apsolutno. Apsolutno smo spremni da otvorimo i nove COVID ambulante u zavisnosti od toga kakve će biti potrebe, naravno. I što se tiče COVID-a i što se tiče vakcinacije, kažemo koliko bude bilo potrebe da se poveća broj timova i zbog treće, i zbog prve, i zbog druge doze, naravno da ćemo to u svakom trenutku i učiniti. Dobro, da li ima još nešto što treba da kažemo što se tiče vakcinacije u smislu poštovanja protiv epidemioloških mera? Da, trebalo bi da apelujemo na sve građane da se poštuju sve protivepidemijske mere, da bismo prvenstveno da utičemo na tu našu svest koju smo jednostavno svi malo zapostavili u poslednje vreme i vratili smo se u neke normalne životne tokove, što nas je možda dobrim delom dovelo do situacije u kojoj smo sada. Pored toga imali smo i odmori su u toku, ljudi su i ove zemlje koje su dozvolile da se ide i bez testa i bez vakcinacije. Jednostavno veliki priliv i protok ljudi na jednom mestu je doprinuo do situacije koja je sada. E sad mi možemo naravno vakcinacijom da sprečimo to i da sprečimo razvoj još gore epidemiološke situacije, zato apelujem na ljude da dođu. I važno je da kažemo da se vakcinacija odvija u Domu zdravlja Niš u centralnom objektu od 7 ujutru do 20 časova uveče, svakim radnim danom i vikendom, i u vakcinalnom punktu Niška banja od ponedeljka do petka od 7 časova do 14 časova. Radimo i vakcinaciju na terenu za polupokretne i nepokretne pacijente i vakcinaciju u radnim organizacijama po pozivu. Da li se mladi sada češće javljaju, a kad mi kažem mladi ne mislim samo o zvanično od 18 do 30. godine, nego one od 12 do 16. Postoje naznake da će sad škole drugačije da se organizuju, možda da će da mališani, oni koji su vakcinisani, da budu u školi, a ostali online. Da li roditelji pitaju? Od 12. do 18. godine nam i dalje procenat vakcinisanih osoba najmanji. Tu je zaista prisutan strah pre svega roditelja vezano za vakcinaciju svoje dece. Mi se stvarno trudimo i da dopremo do roditelja pre svega i da na neki način vršimo njihovu edukaciju, da vakcinacijom prvenstveno štite dete svoje, a zatim i iz okoline svoju porodicu pre svega, a onda i celokupnu okolinu. Međutim, zaista je to malo teže što se tiče vakcinacije dece, a što se tiče vakcinacije mladih ljudi u uzrastu
u starosnoj dobi od 18. do 35. godine je kompletno vakcinisano 33,3%. Dobro. Evo sad imamo nekoga na vezi, možda ima neku nedoumicu, pa možda da vas pita nešto. Dobar dan, izvolite. I vama želim dobar dan i vašoj mladoj Bošći. I ja sam Petronijek. Dozvolite jednu ovako pitanje. Moja porodica se vakcinisala, ja sam se dva puta sa kineskom. Šta dalje? Ja hoću i treći put, nije problem. Ali komentar. Meni se čini da u ovom našem društvu kako ko ustane, ako je raspoložen, pitaće ne valja. Onaj drugi koji ustane raspoložen, valja da se vakciniš. Tudo među narodima. Mislim, to je jedna činjenica koja postoji. Ja se izvinjam, vašoj gosti, ona je mlada relativno, ali činjenica da ne liči da jedan sistem jedne države koja funkcioniše, hvala Bogu, Dom zdravlja odradio fenomenalno, zato je dobio i nagradu i treba tako, ali opšta ovako razgovori sa ljudima na ništa ne liči. Dobro, hvala. Tako koji doktor ustane, ako raspolože, morat ćete. Onaj ako je ustao ili dobro se raspolože, znači stvarno jedna konfuzija. Evo, dobro, evo, pitaćemo, hvala što ste se javili. Evo, svakako fale informacije. Vlada jeste dala, struka jeste dala, ali nekako je sve bilo brzo, u roku od 5-6 dana. Zato sam vas i pitala koliko ljudi, ti što su došli, koji su bili u prvom krugu, šta su pitali, da li ima straha, da li ima konfuzije? Među ljudima danas što su primili svoju treću dozu, zaista nije bilo straha i svi su bili rešeni i došli su samo po svoju treću dozu, kao što je bilo za svoju drugu, tako je bilo danas ponašanje za treću. Nije bilo apsolutno ni jednog pitanja. Međutim, slažem se sa gospodinom da postoje različita mišljenja, jednostavno na to mi ne možemo toliko da utičemo koliko god se mi trudili. Neko ko je bio protiv vakcinacije u startu, on je i dalje protiv vakcinacije, teško je dopreti do... Ali postoje edukacija, da li ćete sad u narednom periodu, sada će početi i škola, koliko su kampanje bile... dobre za sve ostale, da li ste, pošto je bila stala u jednom trenutku vakcinacija, sad imate otprilike, koliko se ja sećam, 200 dnevno, najviše dnevno ljudi se javi za prvu dozu, je li tako? Da, otprilike sada se kreće broj, danas je naravno taj broj nije takav veći zbog treće doze, ali do danas, da kažem, se kreta otprilike od 200 do 400. To je zaista mali procenat ljudi. A tempo bi trebalo da bude oko 2000 dnevno, kao što je bilo na početku. Jeste, mi smo očekivali da bismo postigli taj željeni rezultat od 700 do 1500 da bude taj broj vakcinisanih lica. Međutim, kažem, bilo je u proseku do 400 maksimum. Taj broj danas nije, ali to nije, ovo treće doze nisu, ne možemo ih svrstavati među prve. Važno je da motivišemo ljude koji nisu primili svoju prvu dozu. To je najvažnije. Kako ćete to raditi u narednom periodu? Da li postoje neke informacije recimo na sajtu Doma zdravlja ili da li postoje neki bilteni? Znam da imate službe koje se bave time. Mi se stvarno trudimo i preventivni centar je u Domu zdravlja se trudi. Pored toga što edukuje stanovništvo i pruža informacije vezane za vakcinaciju, radi i veliki broj screening pregleda i sada trenutno ove nedelje imamo od ponedeljka do petka te preventivne preglede koji su bili prošle do prošle nedelje samo vikendom. Sada smo krenuli radnim danom od ponedeljka do petka. Pet timova je tu. Hoćete da kažete da i tu mogu da dođu ljudi i da pitaju i u vezi vakcinacije? Mogu da pitaju, naravno. Naši lekari su edukovani, mogu da pruže sve informacije vezane za vakcinaciju, a ukoliko bilo kakva nedoumica postoji, uvek mogu da se jave vakcinalnom punktu i tu dobiju apsolutno sve potrebne informacije. I ja mogu da tvrdim da su svi lekari koji su baš u timu za vakcinaciju zaista uvek raspoloženi da pruže sve informacije koje su potrebne građanima. Dobro, hvala puno na ovim informacijama. Eto, čuli ste, svakog radnog dana je vakcinacija za sve one koji žele da se vakcinišu, ali da je bolje da sačekaju poziv preko SMS-a i portala e-uprave. U nastavku gledamo reportažu o sibirskom zdravlju, pa da vidimo koji preparati doprinose našoj vitalnosti.